Pogledajte vi koliko je tu fino mekano. Ovo je postna pogača, a svaki ovaj listić jedno pravo malo zadovoljstvo. Mekano i predivno. Prvo što radim je da aktiviram kvasac. U jednu manju posudu stavim 40 grama svežeg ili 10-12 grama suvog kvasca. Dodam jednu kašiku brašna i jednu kašiku šećera. Sve to zalijem sa 200 ml tople vode, a onda dobro promešam i ostavljam 10 minuta da odstoji kako bi se kvasac aktivirao. Kada se kvasac aktivirao, u posudu za mešanje stavljam 1 kg mekog brašna. Ovo je brašno tip 400. Dodam zatim jednu baš onako punu kašiku soli ili 2 ravne, pošto ovdje ima dosta brašna, i onda sve to promešam. Zatim sipam 400 ml mlake vode, može biti voda i sobne temperature, 50 ml ulja i ovaj aktivirani kvasac. Sad dok imamo ovako ove tečne i suve sastojke, mešam varjačom. Kome je to jednostavnije, može da odmah sve radi rukom, a možete sve da stavite i u mesilicu. Skinem sve sa varjače, pa nastavim da mesim testo rukom. Kupim svo brašno iz činije. Kada se pokupi svo brašno, testo polako počinje da bude lepljivo. Kada se to desi, onda uzmem 20 ml ulja, pa testo prelijem, malo ovako ruku umočim, okrenem i nastavim da mesim. Ovo testo je postno, bez namirnica životinjskog porekla. Ukoliko želite, možete da stavite umjesto vode mleko, kada kvasac narasta, i umjesto ulja otopljeni maslac. Sad kad je ovako testo izmešano, okrenemo ga, zaokružimo, pokrijemo krpom i ostavimo da odstoji nekih sat vremena. Kada testo naraste, brašnom posmemo radnu površinu, izvadimo testo i sada ga tu blago premestimo. Prilike ovako. Uštinemo ovako jedan deo testa, napravimo lopticu i njega ostavimo sa strane. To ćemo koristiti na kraju za onaj središnji deo pogača. Sada testo delim na 3 dela. Pospete ispred sebe sto brašnom, pa sad svaki ovaj deo podelite još na 3 dela. Uzmete jedan po jedan ovaj deo, oblikujete u loptu. Kada napravimo i zadnju lopticu testa, pospemo ih sa malo brašna, prekrijemo krpom i ostavimo nekih 5 minuta da ostoje samo koliko mi razmekšamo margarin ili maslac. Nakon 5 minuta uzimamo jedan po jedan deo testa, pa ga ovako prvo rukom malo istiskamo, a onda i klagijom razvučemo. Nećemo mnogo razvlačiti, prečnik će biti između 10 i 15 cm. Ovako. I stavimo sa strane.
Postupak ponavljamo sa svih 9 delova testa. Uzmemo ovako sada 3 dela testa, pa svaki ovaj deo namažemo rastopljenim margarinom ili maslacem, zavisi šta ste se odlučili da koristite. Od gore stavite drugi deo, spojite ivice, malo potapkate. Tako uradite sa sva 3 ova dela. Pa sad namažete i ovaj drugi deo. Kada premažemo i drugi deo testa, uzimamo treći pa stavljamo od gore. I sve opet rukom malo pritisnemo. Ovaj sad. Pospem brašno pa okrenem naopako. Istiskam malo i drugu stranu. Isto uradim i sa druga 2 dela. Kada ih ovako poslažem, ova 2 seći ću na 8 delova, a ovaj treći seći ću na 16. Isekla sam. I sada ću malo da rasklonim kako bi mogla ovdje da stavim pleh. Ovo je pleh prečnika 30 cm i stavila sam papir za pečenje. I sada ću da slažem ove trouglove. Najjednostavniji način vam je da prvo uradite sve u krst. Pa onda ovako u zvezdu. I prvih 8 delova ste složili. Sada ću uzeti drugih 8 trouglova i stavljati ih ovako. Naslanjat ću jedan na drugi između. Evo ovako. Ovako. Kada poslažete ovako trouglove, sve ove ćoškove ovako malo nabijte unazad da napravite prostor za sredinu da bi stavili ostatak testa. Ovo je jedna velika pogača. Ukoliko vam nije potrebno od kilograma brašna, možete da uzmete one mere od peciva gde je 700 grama. I sad samo ovako u krug slažemo. Ako vam je krug veći, idite samo jedan krug. Ako je manji, slažite u 2 kruga. I slobodno rukom ovako pomerajte sve. I sad na kraju treba da ubacite ovaj krug. Evo ovako, ne morate da ga nabijate skroz do dole. Sad kada ovo uradimo, ostavimo pogaču nekih 20 minuta samo da odstoji. Stavimo malo postnog majoneza i otopljenog margarina i time premažemo celu pogaču. Ukoliko naravno pravite postnu. Za sve ostale varijante može maslac,
može jaje, može žumance sa mlekom. Za kraj možete staviti semenke i ne morate, po želji. Pošto ovo uradim, uključim rernu da se zagreje na 200 stepeni, pa pogaču nosim da se peče. Pogača se ispekla. Vreme pečenja je između 25 i 30 minuta, zavisi od vaše rerne i koliko pečeno volite. Sad ću da vam pokažem koliko je ova pogača fantastično mekana. Pogledajte. Predivno. Svaki ovaj listić. To je predivno, premekano. Iako je pogača posna, sigurna sam da ćete uživati.